A diplomska predstava studenta u klasi profesora Milana Neškovića i Andreše Petkovskog, Galeb, po romanu Antona Čehova, Akademija umetnosti BK u Beogradu, na festivalu u Minsku, Belorusiji, osvojila tri nagrade. I zadovoljstvo mi je da vam predstavim tri mlada glumca. Mogu kažem mlada? Dva glumca i producent. Dobro. Da, mladi ste. Ali mladi ste. Time sam vas povezala. Dobro. Ivan Minčić, glumac Akademije umetnosti BK. Damjan Ivakić, student treće godine produkcije Fakulteta Damjan. Ja čitam kako mi je napisano. Dobro, ja sam pogrešan. Sad ćete vi da me ispravljate. Ja sam sa Akademije iz Novog Sada. Iz Novog Sada, dobro. Je li ovo dobro napisano? I Damjan Ivakić, student treće godine produkcije Fakulteta dramskih umetnosti. To je odlično. I Nemanji Milunović, glumac. Glumac, ne, isto s BK, da. Dobro, kako ste prošli u Minsku? Kako ćemo? Ajde ti, ti si producent, ti ćeš te... Ajde ti producent. Otvori, ti otvori. Producent otvara. A ovom ti neka od glume kako su prošli. Tako je, može. Iskreno, odlično. Te tri nagrade nekako nismo očekivali, mi smo se vratili pre zatvaranja. Kakve su nagrade prvo? Nagrade dve glumačke i jedna za režiju. Mene zanima ko igra Irinu. Irinu igra... Marija. Marija Babić. Pozdrav za Mariju. Volim tu ulogu. Jeste igrali neke? Ne, nego sam ja Irina, pa zbog toga. Igraš tu ulogu. Naša drugarica... Da li Galeb, da li tri sestre, to svakako volim. Naša drugarica Gordana Đokić je osvojila nagradu za najbolju sporednu žensku ulogu. Drugar Laki... Miloš Lazaro je za najbolju mušku glavnu ulogu i dobili smo nagradu za reditelj Nešković kao najbolja režija. To je bio internacionalni festival. Tako je. Odakle su bili? Drugi. 23 zemlje, čini mi se. Nije manje. Ne, ne. Desetak zemalja, to je Evropa i Azija, znači evropske zemlje, Belorusija, Rusija, Srbija, Hrvatska, Velika Britanija. Iran, Alžir. Ali treba reći da je od 70 predstava da ste selektovani, je li tako, u 23 koje su se našle na ovom takmičenju i da ste dobili nagrade. Ja se nadam da imamo i neku pokrivalicu, da možemo da pogledamo kako je sve to izgledalo. Evo, evo ovo kada odlazite. Ne sanjaju. To smo već stigli. Da, da, da. To smo već stigli. Shoppingu. To je monumentalan tržni centar, preko puta biblioteke. Da, da, tako je. Minsk je prelep, zato što on je tri puta veći, ja mislim, od Beograda. Evo, primjela se Mara Karić. Jeste, da, bili smo. Ja taj dan nisam bio tu na tom prijatelju. Šta ste posjetili, šta ste videli u gradu? Išli smo u istorijski muzej, videli smo ovaj kompleks koji porodica Karić gradi tamo, to je Dana Holding izgradio. Tu je jedno 50 solitera sa 50 kvadrata je izgrađeno i treba da bude useljeno. Videli smo to evo kao što ste vidili ovde. Bili smo u cirkusu njihovom. Takav je. Državni cirkus, pa fenomenal. Da, državni cirkus, to je jedna ogromna. Su dozvoljene sve životinje, znate da kod nas nisu. To se promenilo vrlo. Tamo su psi, mačke i opasne mačke, tigrovi i lavovi, ali oni su... Konji? Konji, da. I konji, da. Dobro, to je u zapadnoj Evropi zabranjeno. Zabranjeno. Jer je kao zlostavljanje životinje. Da. A uopšte u Sovjetskom savezu, dok su te zemlje bile zajedno, su imali tije državne cirkuse koji su stabilne zgrade, ne pod šatorima. To je jedna tradicija cirkusa kakva nema nigde na svetu. A da se vratimo u predstavi, 15. aprila bilo je 11. izveđenje na sceni Beogradskog dramskog pozorišta i sada će biti to tradicija, je li tako? Biće kao gostujuća predstava, tako sam ja čula. I svi se nadate. Bilo bi lepo da i mi vidimo ne samo publika u Minsku, naročito zato što ste nagrađeni. Koje su vaše uloge? Ja igram Iliju Afanasijevića Šamrajeva, to je po tekstu najmanja uloga, mada kod mene ne postoji kao i kod većine kolega malih i velikih uloga, nego malih i velikih glumaca. Ja igram upravnika tog, kako se zove, imanja, a on igra... Petar Nikolajević Sorina, da. On živi na tom imanju. Živi na tom imanju, da, koji je u kolicima, ali svi misle da jeste. On je nepokretan, zapravo nije. Pravi se sve vreme i...
Ne znam. Izazov su svakako uloge. U suštini da, ja sam uskočio, moje prvo igranje je bilo sad u Minsku. Imali smo dve zapravo probe pre Minska i hoću da kažem da se jako lepo snašao zato što je ekipa jako lepo funkcionisala na eto, samo te dve probe, pa otuda je i taj valjda naš trud koji se isplatio u Minsku sa te tri. Mi vam srca čestitamo i zovite nas kada budete igrali u Beogradu da vas gledamo. Hoćemo, sigurno. Hvala najlepše. E, nastavljamo naš jutarnji program. E sad, da li nam je kolega Ivanov spreman? Ako nije, sigurno je spremna vremenska prognoza. Nadamo se još kom sunčanom danu do kraja ove nedelje.